Tačno u podne oglasile su se sirene u cijeloj Srbiji, koje označavaju prestanak vazdušne opasnosti, čime se odala pošta svim nevino nastradalim. Subotica je bila među gradovima koji nisu bili bombardovani velikim intenzitetom. U našem gradu bombardovan je televizijski predajnik u Crvenom selu, pogođeno je prigradsko naselje Veliki Radanovac, a nekoliko projektila pogodilo je i Palić, gde je gađana meteorološka stanica, a nekoliko bombi je palo i u Paličko jezero. Građani Subotice nerado se sećaju tih dana, ali kažu da se sećaju straha koji su preživeli. Mučno, vrlo mučno. Znate, ja sam Crnogorac. I u Podgorici sam preživeo 52 bombardovanja, tako da znam šta je. Tako, ništa lepo ne mogu da kažem. Osuđujem te agresore groze. Nije baš ostao u lepom sećanju, nemam šta drugo da kažem. Znači, ono, sećam se da sam na taj dan, pošto se bavim sa košarkom, igrao utakmicu baš u Bačkoj Topoli i za vreme poluvremena kad sam pričao sa decom, čule su se sirene i tu je prestala svaka pamet da funkcioniše, tako da eto, tog momenta se sećam. Pa ja sam se jako plašila. Moj muž bio je miran, on je spavao, a ja stalno, čuješ, Oli, čuješ, kaže, budi mirna. A posle i njega su zvali da vam kažem u rezervu. To je bila katastrofa, ne mogu da se setim, a sad ga već više ni nema. Tu znam da vam kažem, ništa lepo. Ništa lepo ne mogu. Za vreme bombardovanja poginulo je više od 3500 ljudi, a ranjeno više od 10.000. Izazvana je materijalna šteta koja se procenjuje na oko 30 milijardi dolara. Pogođeno je ili uništeno više od 7.000 kuća, 300 škola, 53 bolnice i 50 crkava, kao i mnogi drugi civilni i vojni objekti. Članovi Gradskog odbora Demokratske stranke Srbije akcijom Srbijo pamti obeležili su ovaj dan deleći letke na Gradskom trgu. Šta je sve bacano na ovu jadnu zemlju, jadni narod i čiji je rezultat bio napokon ono što je i prethodilo i što smo mi svi znali da će da bude tako, nasilno odvajanje Kosova i Metohije, priznanje Kosova i Metohije upravo tih država koje su i bombardovali našu zemlju. Tako da sam uzrok bombardovanja Srbije onda nije bila zaštita ljudskih prava koja su po znacima navoda bila ugrožena na Kosovu, nego upravo otimanje dela teritorije naše zemlje. I nakon 11 godina i dalje se osjećaju i vide posljedice bombardovanja. Mnoge ruševine i dalje stoje, a veliki broj porušenih fabrika nikada nije obnovljen. Osim toga, porast malignih bolesti od 1999. godine iznosi preko 40%.